Radi se o novom načelniku, gospodinu Ćiriću, koji je odnedavno postao načelnik, ali nažalost nema vremena sada za neka slavlja. Mi ćemo odmah krenuti, da kažem, radno i morat ćemo na ovom prvom sastanku danas, koji je on u prvoj zvaničnoj poseti našoj opštini, znači koji prvi sastanak ima sa nama, da već njemu skrenemo neke probleme koje moramo da rešimo uz njegovu pomoć, kao i s pomoć i drugih gostiju koji će danas biti ovde sa nama. Radi se pre svega o isturenoj sudskoj jedinici u Babušnici. Već imamo neke nezvanične informacije da će ta sudska jedinica da se kod nas zatvori zbog nekih, da kažem, razloga koji po meni nisu opravdani, jer upravo opština Babušnica ne sme da ostane bez sudske jedinice. Čak ja sam bio i zagovornik da se vrati sud, upravo zato što imamo 52 naseljena mesta, imamo sela koje su jako udaljena od same Babušnice, tako da ljudi koji bi hteli da siđu, da potpišu bilo koju vrstu ugovora ili da izvade bilo koju vrstu potvrde, bilo bi jako neumesno da moraju za takvu jednu sitnicu ili formalnost da idu čak do Pirota. Jer onda bi im trebalo najmanje dva dana da bi završili jednu, da kažem, jednu prostiju stvar. Tako da Babušnica ne sme da ostane bez sudske jedinice, to će biti poruka na tom prvom, da kažem, sastanku. I normalno opet morat ćemo da dotaknemo infrastrukturu, pre svega putni pravac iz pravca Bele Palanke do Babušnice, gde imamo urađenu kompletnu projektnu dokumentaciju, čak imamo i izdatu građevinsku dozvolu, da jednostavno uputimo jedan signal državi da izdaju određena sredstva i da taj putni pravac se najzad odradi, da se taj putni pravac proširi i tim Babušnica jednostavno dobila, jednostavno da kažem, jedan otvoreni pravac ka Srbiji, da mogu i svi naši građani, a pre svega privrednici, da nesmetano funkcionišu i da jednostavno skratimo taj put do Niša koji nam sad upravo pravi problem, to usko grlo u samoj toj Kornjičkoj klisuri ka Veloj Palanci. Eto, to će biti ovako za početak, nećemo dugo, mnogo da širimo tu neku priču i normalno drugi deo sastanka će biti vezan za privredu, trenutne potencijale koje opština Babušnica ima, a sve opet sa ciljem da odavde ovde zajednička poruka ka potencijalnim investitorima.